želja za uspehom, želja. Nisam se zadovoljavao. Mislio sam, kad sam već tu, pričam za Partizan, Beograd, ajde, ajde da probam da da uradim nešto. Počeo sam polako da shvatam da imam šansu neku. Znači, imao sam taj ogroman motiv da napredujem. Jednostavno, ono što sam rekao, želja za uspehom, želja za da idem dalje. Da, mislim da mi je to možda malo i karakteru tako usađeno. Ima svega pomalo, verovatno malo vučeš iz kuće, i, ali imao sam stvarno ogroman motiv da napredujem i da dam sve od sebe, pa šta bude.